Mi tradicionalno 18. maja tako obeležavamo godišnjicu, ovog puta 63. I imamo uvek nekoliko gostiju koji nam se obraćaju, imamo neke poruke da pričamo o tome šta smo radili prošle godine, šta ćemo raditi u budućnosti. Nakon toga počinje naš tradicionalni naučni skup, strategijski menadžment, u okviru koga imamo goste iz Hrvatske, Makedonije, Mađarske, Amerike. Ono što je specifičnost ovog naučnog skupa je da imamo dve panel diskusije. Jedna panel diskusija se odnosi na ekonomske izazove koji nas očekuju i druga panel diskusija se odnosi na digitalnu transformaciju poslovanja, izazove koje ona donosi, sa akcentom na upotrebu veštačke inteligencije.